posle dugo godina uspevamo da napravimo jednu novu paradigmu koja se zove vera u uspeh, vera u napredak Srbije, vera u to da možemo da budemo među najboljim u Evropi. I ako pogledate poslednji kvartal prošle godine, i ako pogledate prvi kvartal ove godine, Srbija je broj jedan u Evropi. Srpska ekonomija će ove godine nadmašiti jugoistočnu Evropu. To ne znači da mi danas živimo bolje od Nemačke. To znači da Srbija brže od ostalih napreduje. Ako mi budemo pametno koristili ono što imamo, u svemu možemo da ih preteknemo. To možemo da uradimo samo ako budemo bili posvećeni, ako budemo radili vredno, ako budemo marljivi, ako budemo rekli možemo i moramo, ni u čemu nismo lošiji od drugih.